Gledajte jutarnji na televiziji Pink. U kultnom stripu koji smo svi voleli, Hogar strašni se vraća sa osvajačkog pohoda i Helgi pokazuje slavinu i kaže šta se sada ovo događa kada sam je odvrnuo u Parizu, iz nje je tekla voda. I mi ponekad ne vidimo dalje od slavine, ali dug je put do slavine od izvorišta. Ta tehnologija zadivljuje čak i one koji rukovode preduzećem Beogradski vodovod. Sa nama je danas direktor Dragan Đorđević. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Kako, direktore, izgleda put od izvorišta do naših stanova? Je li to jedan komplikovan put, zdrav i siguran kada je Beograd u pitanju? Put je komplikovan, tehnički i tehnološki je vrlo složen. Ono što mi garantujemo, garantujemo potpuno ispravnost vode za piće koje mi isporučujemo. I moram da napomenem da se ona proizvodi, da kažem, sa Dunava i Save kao i jedna mogućnost, odnosno sirova voda sa Dunava i Save, a druga mogućnost koja postoje je iz Reni Bunara koju mi imamo. Ono što moram da kažem da se u svakom postupku proizvodnje vode vrši kontrola. Kako sirove vode, tako i proizvedene vode. U našim laboratorijama mi imamo vrlo savremene laboratorije u kojima možemo da ispitamo kompletno celokupnu vodu koju distribuiramo u 3600 km vodovodne mreže u Beogradu. Mi smo mnogo pričali u našem programu o postrojenjima za preradu vode, o vašim ulaganjima u ta postrojenja, o novim fabrikama, o Makišu. Ali nekako uvek kada se dese neke nepredviđene meteorološke okolnosti, onda se najviše polemiše o tome kakvu vodu pijemo i da li je ona nečim ugrožena. Koji su to klimatski uslovi ili situacije u kojima zaista nešto može da se dogodi? Pre svega može da se dogodi u ovom delu gde pričamo o sirove vodi, znači Savi i Dunavu. Međutim, kao što sam rekao malo pre, mi vršimo kontrolu sirove vode, znači ona kad ulazi u naše postrojenje, ona je ispitana i tu radimo u nekoliko faza. Ovo što sam malo pre rekao, koje su prilično tehnički i tehnološki složene, a to su ozvučavanje, filtracija, zatim bistrenje, ozonizacija, dezinfekcija, tako da naši građani u potpunosti mogu da budu sigurni što se tiče ispravnosti naše vode, pogotovo što na kraju kao treći nivo potvrde o ispravnosti naše vode daje i Gradski zavod za zdravlje. Kao referentne institucije. Pošto kažem, sad ste pomenuli dakle, da to ne zavisi od vremenskih uslova koji mogu da budu kritični, ali do krajnje korisnika, do te slavine koju mi odvrćemo i vidimo je, stvari se kontrolišu više puta. Ja sam gledalcima, dok sam najavljivala jutro s vaše gostovanje, pomenula to da će jedna pokretna hemijska laboratorija za proizvodnju pijeće vode u januaru stići u Beograd. To je jedna vrsta revolucionarne stvari u odnosu na ono što možete da tretirate u odnosu na okolnosti. Šta se tu događa? Šta dobijamo i gde će se koristiti? Mi smo dobili od Europske unije bespovratna sredstva u iznosu od 350.000 eura, koje će nama omogućiti da nabavimo jednu pokretnu laboratoriju koja istovremeno i omogući proizvodnju vode. Ona će se koristiti na mestima gde postoji opasnost za upotrebu vode koja se proizvodi u tim fabrikama za proizvodnju vode. Mi smo takav slučaj imali u Obrenovcu 2014. godine kad smo imali slučaj sa onim ekstremnim poplavama i tada smo dobili kao ispomoć jednu pokretnu laboratoriju, odnosno postrojenje, pokretno postrojenje za proizvodnju vode od Mađarske republike. Sada smo, da kažem, došli tu mogućnost da možemo mi da kupimo takvu laboratoriju i trenutno je u izradi konkursne dokumentacije bit će obavljen tender za nabavku takve jedne pokretne laboratorije. Ona će biti u vlasništvu Beogradskog vodovoda i kanalizacije, ali u saradnji sa Centrom za vanredne situacije bit će omogućena svim mestima koje centar bude procenio da su kritična, da se ta pokretna laboratorija stacionira i da se tim građanima omogući da se pokrene i da reši problem. Šta to znači? Koliko ona vode može da proizvede, recimo u jednom danu? U jednom danu ona može da proizvede negde oko 100 kubika vode, što je otprilike na nivou nekih 10 cisterni po 10 kubika. Ta voda se istovremeno kad se proizvede i pakuje u takozvane plastične bidone koji su potpuno bezbedni za upotrebu i sterilni su.
Tako da, apsolutno, u takvim uslovima će biti omogućen minimum isporuke pijaće vode na tim terenima gde trenutno postoje opasnost. Je to znači, Dragane, da ukoliko, recimo, u Leskovcu se pojavi problem sa pijaćom vodom, dakle, vi šaljete beogradsku pokretnu laboratoriju i tu uslugu ne naplaćujete? Tačno, tako. To je ono što će biti sigurno značajno s obzirom da jedina takva laboratorija će biti ova koja dolazi. Dakle, u Srbiji ne postoji drugačija. Ne. Na taj način, znači, da kažemo, pokretna ne postoji. Koliko možemo da, ili koliko očekujete da ćemo čekati do isporuke? U toku sledeće godine. Mi se nadamo da će biti završena, znači, kompletna papirologija vezana za nabavku i isporuka pokretne. Imali smo izuzetno nezgodnu zimu sa preko 40 ledenih dana prošle godine. Mnogo je vodovodnih sistema stradalo u toj zimi. Imali ste mnogo muke. Radnici vodovoda su bili praktično najzastupljeni na ulicama Beograda, tako je i sa drugim gradovima. Kakvoj se zimi nadate? Jeste li u dogovoru i dosluhu sa ljudima iz Hidrometeorološkog zavoda? Mi smo stalno u kontaktu, pratimo sve prognoze. Za sada se predviđa da neće biti zima kao prošle godine, što nas u jednu ruku raduje. Međutim, to ne znači da nećemo imati kvarove, ne u tolikoj meri možda kao prošle godine, nešto manje, ali obzirom da je sistem u takvom stanju kakvom jeste i da dugo nije zanavljen, ja moram i ovom prilikom da se zahvalim svim radnicima Beogradskog vodovoda. Još jednom, pre svega što su u prethodnoj zimi uložili nadčovečanske napore da bi obezbedili u što kraćem mogućem roku isporuku pijaće vode, a takođe da im se zahvalim na izuzetnom angažovanju ove godine i ovog leta na rekonstrukciji mreže gde smo mi sopstvenim tehničkim sredstvima i kadrovima rekonstruisali 40 km vodovodne mreže, što do sada apsolutno niko nije uradio. U kom delu Beograda ste to radili? U svim delovima Beograda. Radili smo planski, tamo gde smo imali najveći broj kvarova, tamo smo radili rekonstrukcije. Moram da kažem, smo mi raspisali javne nabavke za još 46 km koje će se sprovoditi, te rekonstrukcije biti sprovođene u sledećih nekoliko meseci, što će poboljšati u pojedinim delovima sigurnost u vodosnabdevanju, ali je to još uvek kap u moru u odnosu na 3600 km vodovodne mreže gde je između 30 i 40% preko 30 godina starosti. Tako da mi moramo sistemski da se bavimo rekonstrukcijom vodovodne i kanalizacione mreže u Beogradu. Evo tome koliko je star vodovod i zašto često čujemo onu rečenicu da pola Beograda nema kanalizaciju. Nedavno ste sanirali kvar na cevovodu u Vinči. Ispostavilo se da je taj cevovod iz vremena kralja... Od pre drugog svetskog rata. Tako, kralja Aleksandra. Šta se događa kad se to otkrije? Dakle, to je cevovod koji ide do Avale praktično. Kolika je njegova dužina? Jeste, njegova dužina je nekoliko kilometara. Mi smo uspeli to da saniramo, iako smo imali tamo poprilično nezgodnu situaciju sa nekim kućama koje se nalazile u blizini, neki čak i na tom cevovodu, ali smo uspeli to da saniramo i to je ono što nas izdvaja u odnosu na ostala komunalna preduzeća, znači složenost posla sa kojim se mi susrećemo svaki dan. Ja takođe moram to da kažem... A što se tiče kanalizacije, izvinite... Što se tiče kanalizacije, da... Obično se kaže da pola Beograda nema kanalizaciju. To nije baš tako, ali veliki deo nema. On iznosi nekde oko 35%. Čak i centralna gradska zona. Jeste. Najviše onih koji nemaju, da kažem, najzastupljenije gradske opštine koje imaju problem sa kanalizacijom su Palilula, Čukarica, Zemun, Surčin, Barajevo. To su, da kažem, najizraženija područja. Kako će se to rešavati? Ono što je, da kažem, ključni korak koji smo mi sada napravili je taj što je gradonačelnik pre jedno 15 do 20 dana potpisao jedan ugovor sa kineskom kompanijom vredan više stotina miliona evra, a odnosi se na izgradnju postrojenja za prečišćavanje vode, odnosno interceptora u Velikom Selu. To će praktično omogućiti da u onom periodu koji smo mi rekli do 2025. godine da kompletan Beograd bude pokriven vodovodnim kanalizacionom mrežom, omogući da ovaj interceptor skupi svu kanalizacionu vodu, znači kako fekalnu i tako kišnu, i praktično ubaci u to jedno postrojenje koje će biti centralno, preradi tu vodu i u skladu sa svim standardima je ispusti, znači u Dunav. Dakle, planovi postoje, investicije nisu male. Ono što sam pre nekoliko dana pročitala, dali ste intervju Politici u kojem ste kazali da vreme u vodovodu, pretpostavljam, merite od 2014. godine i posle toga. Kakve su to dve celine i zbog čega su celine?
Jeste, pa mi smo jednostavno posmatrali taj period pre 2014. i posle 2014. i ono što sam ja rekao malo pre i što sam zahvalio svim mojim saradnicima i zaposlenima se pre svega ogleda u tome što smo mi do 2014. godine imali jako loše održavanje, nedovoljno ulaganje i unapređenje u ceo sistem, ceo vodovodni sistem, pre svega u proizvodnju i kaptažu vode, takođe i u samu mrežu, čije posledice, naravno danas svi vidimo šta to znači, kao što su i neka loša tehnička rešenja, neadekvatni materijali, odnosno cevi koji su ugrađivani. To smo imali slučaj letos u Pinosovi gde smo morali da radimo rekonstrukciju i još uvek je u toku rekonstrukcije tog cevoda samo posle 8,5 godina od ugrađenih cevi. Ono što smo mi, što možemo da kažemo isto vezano za period od 2014. a to je da smo mi uradili 25% više rekonstruisane mreže, imamo i 50% i više kanalizacione mreže u tom periodu. Takođe, ovo što sam rekao malo pre, još jednom da ponovim, 40 km samo u ovoj godini rekonstruisane mreže iz naših tehničkih, sa našim tehničkim kadrovskim kapacitetima, 46 km. Po javnim nabavkama, to je vrednost negde ukupno oko 1.600.000.000 i moram da napomenem da Beogradski vodovod i kanalizacija to finansira iz sopstvenih sredstava. Kao što je finansirao i izgradnju i rekonstrukciju preko 50 objekata vodovodne i kanalizacijonog sistema, nezavisno od mreže, kao što smo zaustavili i trend pada proizvodnje vode koji traje od 2004. godine. A kad kažete da je sopstvenih sredstava, ili to znači da Beograđani plaćaju vodu, da su u tome revnosni? Nažalost, nisu svi, a velika većina jeste. Ja tu takođe moram da kažem da je period, da je naplata fakturisane vode iznosi 96,76% i da ona se prosečno povećava godišnje preko 2%. Što govori o jednom trendu pozitivnom u tom smislu, ali možda nedovoljno jako. Ali još nedovoljno. A kako se stimuliš? Evo, ako bih ja rekla sada da je recimo poklon direktora vodovoda ovoga jutra za sve to što imate vodu uopšte iz česme pijaću, jel biste vi rekli to je u redu, ali ja bih ih objasnio, ili da ipak idemo na ovo konkretno što ste doneli? To da imaju svi vodu, to je naša obaveza. A je li to poklon u današnjem svetu, ako ćemo fenomenološki da gledamo ta voda? Da, ako gledamo na taj način, da, zato što veliki deo građana u Evropi, nažalost, ne može da pije vodu iz česme kao što mogu Beograđani. Zato smo mi i hoćemo da poklonimo ovakav jedan bokal sa tri čaše i na taj način promovišemo našu česmovaču kao brend. Nije bokal Hogara strašnog, ali je za jednog brzog našeg gledalca sa logom, je li tako? Jeste sa logom Beogradskog vodovoda i sa našom česmom. A drugi poklon koji ćemo dati drugom gledalcu je trilogija o vodi. Mi smo to nazvali Povest o vodi. Ona se sastoji iz tri knjige. Prva knjiga objašnjava period od osnivanja vodovoda 1892. godine do danas, sa svim istorijskim činjenicima, istinitim događajima, zato upotrebljamo reč povest. Druga knjiga je o današnjim događajima i sa kojim sve izazovima se susreće današnja generacija u proizvodnji vode. I treće je ono što nas čeka u budućnosti, zove se za rad za vodu, jer to već znamo svi da je to, će biti jedna od strateških, odnosno već jeste jedna od strateških sirovina u budućnosti. Svetskih pitanja, da. Direktor Beogradskog vodovoda i kanalizacije Dragan Đorđević bio je u našem programu. Čuli ste neke zanimljive stvari i iz priče o vodi može se naučiti dosta i o Beogradu, makar se meni tako učinilo. Javite se za poklone koji će vas čekati u Neznanog junaka broj 1. Hvala vam mnogo što ste bili na televiziji Pink.